Pomoz Bog, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Ivica Božić. Pomoz Bog, Ivice. Pomoz Bog. Ivice, u subotu od 15:30 u centru grada se organizuje skup. Vi ste jedan od organizatora, možete da nam kažete kojim povodom i zbog čega baš u subotu organizujete taj događaj? Pa u dogovoru sa prijateljima iz sveta pokrenuta je inicijativa da se na taj dan naprave protestne šetnje po gradovima i državama celoga sveta, tako da smo mi oberučke prihvatili poziv i pristupili smo organizaciji da se priključimo toj inicijativi. Kao što si i rekao, u subotu ćemo se skupiti i da izrazimo svoje nezadovoljstvo povodom ove COVID diktature i da pokušamo da alarmiramo na vlast i na krizni štab, da pokažemo da nismo spremni na nikakvo zatvaranje. Ovo je skup svih ljudi, ovo je narodna priča, namjerno potenciramo sledeću stvar, a to je da ovo nije politički obojeno, da iza ovoga ne stoji niko, nego samo narod. Iz toga proizilazi da će nam se priključiti, kao što su već sada rekli, i mnoga udruženja, da li to bili iz turizma, da li to bili udruženje fotografa, u suštini svi oni koji su pogođeni poslednjih godinu dana sa ovom, da ne kažem, pandemijom. Tako da i pozivam sve narode koji se osjećaju slobodno i koji imaju hrabrosti da izađu. Mogu još samo dodati da smo danas zvanično dobili potvrdu i da će protest svakako biti održan. Uprkos merama ove krizne štaba. Znači, prijavljen je u MUP? Tako, prijavljen je uredno pre jedno 10 dana. Danas smo dobili zvanični dopis i da neće biti nikakvog odlaganja. S tim idemo još aktivnije sa pozivom naroda. Pozvani su zaista svi, bez obzira kojim pokretima, kojim opredeljenjima pripadaju. Međutim, zamolili bi da bude narodno sabranje bez bilo kakvih, da ne kažem, političkih zastava, ovih onih, neka budu nacionalni simboli. Ovo treba da bude čisto srpska priča. Zanima me kako će biti organizacija samo skupa, kad počinje, kojom trasu se ide, gde mogu ljudi eventualno da vam se pridruže ako ne stignu na početak protesta. Glavna manifestacija je, kao što smo rekli, na Trgu Republike 15:30, tu će se obratiti... To je u subotu. U subotu, da. Obratit će se govornici, posle toga idemo putem RTS-a, tamo ćemo se zadržati, predati zahtev medijima. Odatle idemo do zgrade vlade i krajnja tačka nam je spomenik Stefanu Nemanji, gde će se protesti završiti. Hvala vam, Ivice. Znači, u subotu, to je, koje je 20. mart, u 15:30, skup protiv ove COVID diktature i svega što nam se dešava u organizaciji obične grupe građana. Tako je. Pozvani ste svi. Srbin Info će vas izrešavati sa lica mesta. Ako Bog daj, ja ću se obratiti ispred RTS-a. Ja Dejan Petar Zlatanović i tuka. Tako da možete i propratiti događaj ceo i preko Srbin Info ako niste u mogućnosti da dođete. Pozivam sve da dođu u subotu od 15:30 na Trg Republike, da dođemo u što većem broju kako bi se suprotstavili i ovom globalizmu koji je nametnut svim građanima sveta sad već više od godinu dana. Vreme je da pokažemo zube kao što smo letos umeli da pokažemo zube, da se saberemo. Želim svim na državne organe da apelujem, na ceo krizni štab, da ne smiju da se ponašali tako kako su se ponašali prema nama do sada. Nismo mi krivi za njihove neodgovorne postupke i njihove savete koje su primali od Svetske zdravstvene organizacije zbog širenja pandemije ili širenja već cele ove histerije koja traje više od godinu dana. Mi imamo pravo na izbor i mi imamo pravo na normalan život. I zbog toga dođite da u što većem broju
pokažemo zube, kao što smo u našoj preci uvek pokazivali zube. Mi sukobe ne pozivamo, niti želimo sukobe. Ali ni od sukoba ne bežimo ukoliko bude bilo potrebe. Mi više nikada nećemo da dozvolimo da budemo zatvoreni, jer mi nismo robovi. Zato vas pozivam, dođimo, okupimo se, prenesimo jasnu i glasnu poruku. Srbin više nikad neće biti rob. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ja sam glavni odgovorni urednik Srbin Info. U subotu 20. marta 15.30 na Trgu Republike narod organizuje skup protiv COVID diktature. Biću i ja tamo. Biću i Srbin Info. I kao mediji i kao ljudi ćemo podržati taj skup. Na skupu ću i ja da govorim. Dođite da pokažemo jasno da više ne želimo da nas zatvaraju, a da ne znamo zbog čega nas zatvaraju. Da ne želimo da neko određuje kako ćemo da živimo, a da ne znamo i zbog čega i zašto smo kažnjeni. Nažalost, ova pošast traje više od godinu dana. Mnogi naši prijatelji su i zbog nje umrli. Ali to nije razlog da država vrši pritisak na nas da nam ne daje da živimo normalno. Nek se čuje naš glas običnih ljudi, građana. Pokažimo našim vlastima da mi nismo deca koje ne znaju šta hoće, koji ne znaju kako će da žive. Mi smo građani ove države sa svim svojim pravima i obavezima. Bez nas, našeg pristanka, niko ne može da određuje kako ćemo i na koji način ćemo živjeti. Zato budimo solidarni, svi se pojavimo na Trgu Republike u subotu 15.30.